I Rade, dobar dan, Rade u studiju. Ja mislim da imamo i Ivanu Stanković na vezi. Ivana, dobar dan, vi ste već otišli u Niš. Jeste, dobar dan i pozdrav iz Niša svim slušalcima radija. Mi smo bili namerili da vas dovedemo ovde u studio, međutim juče smo saznali da ste vrlo kratko ostali u Beogradu, svega jedan dan posle otvaranja izložbe u grafičkom kolektivu. Zašto tako kratko? Pa, znate kako, nama je već krenula škola, pošto ja predajem u umetničkoj školi u Nišu. I već nam je krenula škola 20. kada sam ja imala izložbu, tako da sam to prvo nastavničko već izbegla, ali sam se trudila da se vratim što brže za Niš, da bi mogla 25. da odem na koloniju u Višegrad. To je kolonija koja već sad 19 godina traje i grafička kolonija je u pitanju, odlična međunarodna ekipa, i tako da sam to otvaranje samo odradila tu u Beogradu i vratila se za Niš i doći ću naravno kad se izložba bude skidala. A u Višegrad putujete upravo na dan kada će vaša škola, umetnička škola u Nišu, da proslavi 64 godine od osnivanja, je li tako? Ili 64? 64 godina, da. S tim što mi tu proslavu pravimo 1. oktobra, tako da će tada biti i izložba profesora i đaka ovde u našoj galeriji. Dobro, mi ćemo se malo vratiti priči o samoj školi nakon što porazgovaramo o ovoj vašoj izložbi. Ja bih rekao da nema boljeg mesta da se napravi neki omaž drvetu, omaž šumi, nego što je to grafički kolektiv, pre svega zato što zbog Peđe Ristića, koji je tamo negde 50. godina napravio tu galeriju kao vrlo neobičnu, postavivši neku vrstu lamperija na zidove, dakle ta cela galerija je u duhu drveta. S druge strane, svaki grafički list je poreklom od drveta i ovo što vidimo, što ste vi izložili, što se zove igra. Najpre, evo jedno podpitanje. Prevod je dance, dakle kao da je igra u smislu plesa, a ja bih pre rekao, gledajući vaše radove, da je to game ili da je play, da je neka vrsta igre u onom smislu Rožea Caillois. Meni je ova igra u stvari suočavanje sa svojim mislima. I ja u stvari volim da umetnost bude lepa i volim da ljudi uživaju u stvari u tome što ja radim. Dance kao prevod je nešto što ipak asocira na ples dvoje, ne znam, zaljubljenih, mladih ili srećnih u svakom slučaju. Međutim, iza tih grafika postoje moje neke misli koje su naravno u današnjem vremenu i u situaciji u kojoj mi živimo. Prosto su te grafike iz tog vremena proistekle. S tim što sam ja htjela sve to malo da ulepšam i da prosto sebi nekako pokažem da iz svega toga mi izlazimo kao neko ko je tu da bi u stvari opstao i da bi se igrao. Znači, čitav život treba da bude igra i tako ga treba shvatiti. Kako god on bio težak, komplikovan i lep na kraju kraja. Da. Tu u tekstu Milica Todorović je napisala jedan kratak tekst povodom ove vaše izložbe, a u katalogu koji je onog formata kako vi su obično katalozi u galeriji grafičkog kolektiva, tu se spominje ta težina života, vremena, nešto zbog čega svi mi sad patimo. I tu se ukazuje na nešto što zaista može da se vidi na vašim grafičkim listovima, a to je neka vrsta premreženosti neba. Da, i zaboravili smo na te lepote koje su oko nas, prosto zbog tih nekih životnih situacija. Da. A prosto za mene je priroda najveći umetnik i ja od kako se bavim ovim poslom smatram da u stvari, kako se bavim ovim poslom, ja crpem svoje ideje iz prirode. Tako su sve moje dosadašnje izložbe bile vezane za prirodu, kao i ova. Prirodu obožavam stvarno i volim da sam često u prirodi. Interesantno je što je ovo posle 10 godina moja izložba ponovo je u stvari u grafičkom kolektivu. 2002. ste imali prvi, da. I to je bila interesantna izložba, ili bila cela na ručnom papiru, tako da sam ja tad pravila ručni papir i bila je vezana za Studenicu. I tad sam ja mislila, bože, to je moja najbolja izložba, ja to neću moći. Međutim, ovo sad stvarno mnogo lepo stoji u grafičkom kolektivu. Prosto je nekako sam prostor mnogo lepo primio celu ovu izložbu. Da. Te postdiplomske studije vi ste završili u klasi Biljane Vuković. Biljana Vuković je fan Studenice, često nam pokazuje kakvi su njeni otisci grafički vezani za taj naš, ne samo manastir, već to podneblje. Koliko je, dakle, Biljana Vuković uticala na vas? Pa
za divno čudo Biljana Vuković je svojom energijom stvarno uticala na mene, znači da tu svoju energiju prosto prebaci na mene i da ja na takav način kao grafičar funkcionišem. Što se tiče mog rada, verovatno da jeste, jer je ona neko ko je odličan profesor crtanja. Čini mi se da nije bilo tako da bi verovatno moje grafike otišle u nekom drugom smeru. Ta izložba Studenice slučajno bila u stvari, ja sam svoju magistarsku izložbu prijavila da bude tema erotika. Pa sam onda sa Biljanom otišla na koloniju u Studenicu i fascinirala se manastirom. Tad sam ja pravila čak i ručni papir, pa sam onda skidala otiske, plastike. U stvari ja sam se fascinirala plastikom Studenice i u stvari tako je i nastala ta izložba, nevezano za Biljanu, a Biljana radi te divne pejzaže i ona je u stvari deo prirode. I prosto, ne znam, valjda nekako se namesti, valjda ta priroda nekako namesti te neke stvari, da sam ja slučajno upisala kod Biljane, a i Biljana je neko ko svoje radove i koju svoju energiju crpe iz prirode. Da. U ovom tekstu Milice Todorovića ona spominje, je li to bila ta prva izložba Procep, to ne znam, je li to, ta izložba nije se zvala Procep? Ne, Procep je bila nešto izložba između, ona je bila na Kalemegdanu, onaj maloj galerici na Tvrđavi. To je bilo 2009. godine. Da. I to ja izgleda nisam video, nisam stigao da vidim i jako me zainteresovalo ovo što ona govori, da je ta izložba u stvari u svom kontekstu, sad ovo čitam iz njenog teksta, posjedovala je aluziju na žensku seksualnost. Posle toga mi je i sam izraz Procep nekako postao vezan za žensku seksualnost. Dakle, šta ste tu obrađivali? Tema je bila stena, znači stene, procepi na ulici kad se razdvaja asfalt, zemlja i sam, znači dva prirodna materijala, nebo, stena, znači ta je isto je bila vezana za prirodu i znate kako, ja nekako od samog starta kako sam krenula da radim grafiku, ta seksualnost i ta erotika se nekako provlači kroz moje grafike. Na kraju krajeva i u ovim sada grafikama. A je li ovde malo naglašeniji muški princip? Stvari, nije to ni muški princip, to je naglašenost onih koji su jači i slabiji i oni koji misle da su bitni i manje bitni. Znači, čini mi se da ta jačina u stvari tih nekih grana je proizvod te situacije u zemlji koja postoji. Znači, ko sve to vodi, a ko je u stvari tu, mi smo tu kao mali ljudi neki vrlo bitni, tim nekim velikim ljudima, oni u stvari vode sve društvo. Da, vi ste na početku rekli da smatrate da umetnost mora biti lepa, pa me to podsjetilo na Marinu Abramović, zato sam možda spomenuo ovo da to izokretanje ima veze sa konceptualnom umetnošću. Nego recite, na samom otvaranju je li bilo nešto vaših učenika iz Niša? Je li došao nek od tih mladih ljudi koji vas slušaju tokom godine? Samom otvaranju mislim da sada nije, ali mislim da će u toku izložbe biti, da su mi već neki slali poruke, oni su sad mahom, ove zadnje generacije su sad, spremaju se za fakultet, jer uskoro kreće prijemni, tako da je ovo malo nezgodno vreme, taj kraj avgusta, ali mislim da će posetiti izložbu, ali moji đaci stalno gledaju to što ja radim, čak su i u nekim stvarima učestvovali, eto tu mogu da spomenem svoje sadašnje đake koji su još uvek u školi, da su mi čak na nekim pločama i pomagali. Da, mene je jako zainteresovala ta vaša škola, pogledao sam sajt koji je urađen izuzetno dobro, pa čak ima 10, čini mi se, videoklipova koji govori o školi. Na samom kraju našeg razgovora čućemo jedan insert zvučni iz jednog od klipova gde se govori upravo o školi, o tome koliko ima sekcija i tako dalje. Ovogodišnji prijemni ispiti su završeni, tako da čekate novu generaciju. Koliko smatrate da su ti ljudi, to je znači uzrast srednjoškolaca, koliko su oni zreli da dopru do ovih sadržaja u vašim radovima koji su pomalo pesimistički? Dakle, vi tu njima morate da kažete, nekako da objasnite zašto je svet u koji oni stupaju tako ružan, tako loš. Koliko su zreli da to shvate? Ja se i ne trudim da oni shvate te stvari, ali ako im mi sve objasnimo kakav je svet ružan, bojim se da sami će doći do toga. Ali ja se trudim da im stvarno umetnost predstavim najbolje što mogu, da im prenesem tu energiju koju je meni moja profesorka prenela i čini mi se da uspevam u tome. Jer ja kao profesor jako sam zadovoljna time da moji đaci bar 3 nagrade međunarodne osvoju u toku godine. Evo, to
To sam upravo hteo da vas pitam, to su nagrade u Poljskoj. Da, to ima u Poljskoj, pa onda u Subotici, mislim, non stop neke nagrade. Sad je skoro stigla ovo udruženje učitelja i Ulusa iz Beograda. Znači, gde god pošaljemo radove, prosto stignu nagrade. Mislim da sam prenela tu energiju svojim đacima. Ja volim taj posao i volim da radim sa tim mladim ljudima. Trudim se da im grafiku ne predstavljam na onaj način kao što je nekada to bilo, svaki otisak mora da bude isti, nego se baš trudim da se igraju kroz grafiku, da osete te nove materijale, da eksperimentišu, jer stvarno mislim da je umetnost igra i jedino na takav način mogu da uživaju. Da. U Noći muzeja ove godine, koliko sam video na nekom od sajtova niških, dakle tu je Sofija gostovala u Nišu, to je vaša saradnja sa nekom srodnom školom u Sofiji i to je, čini mi se, nešto vrlo zanimljivo. I sve kad se pogleda, čini se kao da nemate ove probleme koji su glavni problemi danas, odnosno kao da nemate novčanih problema, materijalnih problema. Kad se vaš sajt pogleda, to izgleda kao da je nekakav svetski sajt, dakle tu niko ne kuka zbog novca i tako. Kako to objašnjavate? Pa mi volimo posao kojim se bavimo. Da, to je evidentno i baš vam čestitam na tome. Dakle, to se nekako iz svih tih stvari i sajtova i tako dalje osjeća. Verujte mi da stvarno mnogo, mislim sve manje i manje novca ima. U Nišu je ona situacija, mislim, nikad gora nije bila, ali mi stvarno opstajemo zahvaljujući toj deci. Mi smo imali sjajnu izložbu sofijskih đaka, stvarno je odlično. Čak i tu profesoricu smo mislili da pozovemo da napravi prezentaciju te tehnike koju ona radi našim đacima. Vatno ćemo tada zvati školu iz Skoplja da oni učestvuju sa njihovom izložbom. Mi smo tad pravili prezentaciju grafike, pravili smo prezentaciju ručnog papira. Đaci su oduševljeni učestvovali, jedva smo ih negde u 12 sati namolili kao da polako počinju da prekidaju sa tim radom. Znači baš prosto đaci daju tu energiju i valjda kad vi na početku njima usadite tu ljubav prema poslu i date im, pokažete im da može biti energija tog tipa vezano za našu profesiju, posle toga ih pustite i oni se igraju sami. I onda oni vama daju u stvari tu energiju i ta energija prosto kruži stalno. Da. Škola je inače smeštena u ulici Prvomajskoj, pa je broj 6 i osnovana je, kao što smo rekli na početku, 48. godine. Dakle, škola jeste u svojim početcima imala neka kolebanja, nije se znalo kako bi se isfinansirala jedna soba u kojoj bi direktor škole Radenko Mišević tada živeo. Dakle, to su sve vrlo zanimljive stvari. Čini se da ljudi koji danas rade u školi, da vrlo vole tu školu. Da, pa znate kako, mi smo odrasli u toj školi. Znači, ja sam iz osnovne škole otišla u tu školu i još sam tamo. Znači, ja sam tamo i kao đak bila, obilazila sam i dok sam bila student, a sada sam tu kao profesor i ja se šalim i kažem, ali ljudi, mene je ova škola vaspitala, ja sam prosto tu kao kod svoje kuće i ja sam tu od malena i ne samo ja, većina profesora, skoro svi profesori koji predaju struku su stvarno tu od malena i mi smo tu odrasli i to je ono što je nas vaspitalo, što nas je dovelo do toga što jesmo i drago mi je što većina tih profesora u školi u stvari trenutno na likovnoj sceni. Oni rade na sebi, oni prave svoje izložbe, znači nisu to samo profesori koji uđu u učionicu i održe čas, nego prosto smo i mi stvaraoci, pojavljujemo se u galerijama, đaci vide šta radimo. Mislim da je to isto jako bitno za ovakvu školu. Eto, hvala vam. Evo na kraju ovog razgovora, a da podsjetim sad, pošto smo otišli u drugu temu, dakle izložba Ivane Stanković, koju čini mi se zovu Ivančica, ili tako sudeći? Da. Izložba Ivane Stanković Igra može da se vidi do 8. septembra u Galeriji grafičkog kolektiva u Beogradu. Ovo je drugi deo razgovora sa Ivanom Stanković, bio je posvećen umetničkoj školi u Nišu, koja je ranga srednjih škola. Nekad je trajala 5 godina, danas ponovo traje 4 godine. I evo za sam kraj, ja sam skinuo nešto sa jednog sajta. Hvala pre svega Ivani Stanković za ovaj razgovor. Hvala i vam. A na kraju će slušalci čuti na sajtu tom, pa mogu posle toga i da pođu da se detaljnije informišu, dakle kako se predstavlja, kako se promoviše sama škola, da bismo sve završili jednom pesmom Raya Davisa koja je upravo posvećena umetničkim školama.